I gle, ovo, kad god slušam tu priču, ja bukvalno sam uvek u fazonu, zašto bre, brate, pa zovi ga, ajde, pomirite se, rešite to, jer to kad neko prepričava, delo je bezazleno i glupo. Juče se u Zadruzi desila jedna takva situacija, delo je bezazleno i glupo, ali ako se nastavi, oni bi stvarno mogli da budu ta dva brata koje ne pričaju 20 godina. Molim vas, obratite pažnju na Pecu i Necu. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. There were funky China men from funky Chinatown. They were chopping them up. They were chopping them. Više mi se ne obraćaj! Debilčino jedna maloumna! Na lečenje! Ne znam vama, ali meni je ovo bilo preslatko, presimpatično. Nekako su mi izgledali kao dve male pande koje se hoškaju... Nemoj pande da uplićeš u ovo. Ali male pande, one slatke. Ma pande, si ti videla pandu u životu, brate? Ti si veliki panda. Panda je neodoljiva, brate. Pa i oni su ovde neodoljivi. Ajde, napusti. Sam ću do 11. Molite, nemoj, pa ja tebe sve vreme te hvalim. Da si ti neodoljiv. Tako je. I ako imate samo jednog pandu u životu, mislim, bar vi ovde u zgradi i tako dalje, čuvajte me. Nemojte, molim vas. Šalim, evo, ovo nije uopšte naivno, bre. On je njemu na kraju rekao, ne obraćaj mi se. Ne obraćaj mi se više. I to tako bude. I 20 godina se ne obraćaju jedan drugo, razumeš? Šalim se, ovo me, samo da me neko ne shvati pogrešno, kako je ovaj Peca skočio na Necu i ovaj se kao, znaš, nešto se ko prca. To me podsjeti kad god je smrdi nešto bilo, to je moj pas. Ja treba da je dam ili oni neki sirup ili neku tableticu, razumeš da je prođu šta god. Ona se tako, ja kao, stani, smrdu, ček, kapira. Pa isto, isto ova scena. Samo da neko ne pomisli, sam uporedio Necu s Kerom, znaš, da ne bude sad ono, aja! Ali to je slatko, eto vidiš, i oni su slatki ovde. Slatko, tako da zemoj pande reci slatko ko neka dva psa. Slatko. Idemo dalje, živjela, živjela ljubav i kažemo sada u glas, prokleti, prokleti bili svi koji rastave nas. Maja i Bilal. Kako bi ti reći, ti govoriš Bilal ili Bilal? Bilal. Da, ovi tamo govore Bilal. Gde si se krivala, gde si Bilala, to samo. Pa to. Kad čujem tu pesmu, ja sam sa tim Bilala. Odmah, eto. Kako mi je poboljšao pesmu za 300%. Idemo, pogledamo. Za mene? Jao! Mogu vam, nek mi neko pridrži čašu, dozvo. Ovo. Jao, hvala! A ne znam. Čekaj da vidimo. Te su baloni sa slikom. E, hvala. Bravo. Ovo im... Au, koliko ima? Sa Iliđe, Đanket i Ajla. Ajla! Bila! Ajla, stvarno! To je nekaj... Ili Ajla, Ajla. Hvala! Hvala puno! A to je, brate. Ajla, Đanket! Hvala puno, divni ste i vidite zapravo koga ovaj gospodin boli. Tako je!
Nisu debili. Kako nisu? A šta si sinoć rekao? Ali samo mi je krivo zbog. Sad bi ti te šlagu nosa. Hoćeš da ti u guzicu nabijem ovo sad ovako? Ajde, a znaš da ću ti nabijem? Aj, reci, izvini. Neću, izvini se ti meni. Zbog? Zbog toga. Zbog čega? Dobro, nismo zajedno. Nabit ću ti opet ovo. Ajde. Sad ovaj. Kako bolest. Ti si bolest. E, tako. Ti si mnogo dobar momak. I sinoć kao njegov dobar, najbolji drug i moj drug. Malo manje bolji nego njegov, ali moji se te gledam kao mnogo dobro druga. Ti treba mu kažeš, bilo tvoja devojka ljubomorna, ajde pođi se. Imali smo to kad si ti na žurci. A to nije razlog da to radi. Ti sa tim nudlama, nudle, jaje, gdje možeš gaće? Gdje su ti? Pa, juče kad sam se kupao, obukao samo ovdje. Kaže, Sanja, šta bi ovo na kraju? Pa šta bi ovo na kraju? Highlighta. To ti je highlight, highlight. Aha. Čebence. I verovatno traži te gaće koje nije obuko. To je bilo... Ili nudle. Kad kucaš, nudlaga. Kad kucaš laktom o vrata. Zašto kucaš laktom o vrata? Pa ako imaš nešto u ruci pa ne možeš da otvoriš, pa kucaš laktom o vrata. Ili si hirurg pa kao. Kao upravo sam ruke, sterilisane su. Maja je bila, ovo sad komentarišemo baš, Viće i ja ovde, on će se na kraju zaljubiti, dečko, stvarno u Maju, ono baš istinski. Jedno čekam da uđe neko od bivših, ako budu ušli. Pa to, ako uđe car, onda je to nekako, ja mislim da ga je car uzeo na zub, još ovaj malo se ono, znaš, osjetio se onako, osilio se, da tako kažem. Juče pevaju bolje biti Bilal nego car. Da, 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 to sam videla. Mislim, smešno je, simpatično je, ali nekako čini mi se da caru nije smešno. Pa vidjet ćemo ko kosi, ako vodu nosi kad Filip bude ušao, ako bude ušao. Ko vozi traktor, ko otvara kapiju, što bi se reklo. Da li misliš da su imali nešto ispod prekrivača? Pa Maja kaže da nisu imali ništa sem... Lagani peting. Da. Sem toga. Pa dobro šta? Dobro. Početak veze, ne mora sad sve i odmah. Dragi prijatelji, ovo je bilo sve simpatično, slatko, bajno. Pogledali smo Necu i Pecu, ili ti Pecu i Necu u onim, kako se zove? Gde male slatke pande? Da li ide ono kao kazna honorar za njih dvojicu? Pa oni su možda nešto isto kao i ono ljubavni par kad se ne kažnjama, kad se razumeš, to su ljubavne svađe, a oni su kao braća, što mi sad ne moš kazniti. Oni se vjerojatno tuku cijel život, tako braća, razumeš kao? Pa s obzirom kako su krenule kazne ove sezone, mislim da će na kraju mnogi izaći sa krompirićem. Da. S krompirićem. Dobro, zamislite u ovom trenutku jednu trulek skrpu. Kao ono iz naslova, samo drugu trulek skrpu, mušku trulek skrpu. Zamislite da se ta trulek skrpa zove Ivan Marinković. I da su krenuli da ga cede. Nek mu je Bog u pomoć. Posljednji highlight za večeras. Kaže ovako, kakav si ti to čovek da te rođeno dete ne zanima i da nemaš nikakvih emocije prema njemu? Da je pametna Miljana da zauvek ostaneš NN? Pa, i ostaće. Ajde čuma Ivana. Pa, takav sam čovjek, kakav sam. Ako ljudi tako misle, to je to. Pa, premeću ti da su jako šokirani koliko si hladan kad pričaš o toj temi. A na druge teme si najsrećaniji i najjači. Da, pa ima logike. Pa kako? Pa jednostavno ima logike, tako. Ne radi me na taj način ta priča.
Miljana, ajde, možete se umešati. Dobro, Miljana, sada nam je sve jasno. Bilo nam je jasno i ranije. Naravno, kakav je čovek, to apsolutno svi vide. Naravno, da ne pokazuje nikakve emocije. Sam je rekao da nema nikakve emocije prema Željku. Naravno, da se ja nekada izrevoltram, ustanem ovdje i kažem mu svašta iz tog razloga što se tako ponaša kada je ta tema u pitanju. Ali dobro, ima pravo čovek da ga jednostavno ne zanima dete, ne zanima ta priča, nije ni prvi ni poslednji. Ja sam bio prisutan u realitiju kada su Miljana i Ivan pravili to dete i on je... Ne, nisam bio prisutan, nije bilo u toj sezoni. Jeste, ja sam bio u toj sezoni. Ne, nije bilo u toj sezoni. On je imao taj stav od početka tog odnosa sa njom i tako se ponašao i to je nju povređivalo. I bio sam dok su tvoji roditelji sedeli tamo, dok si ti saznala da su... Sećam kad je Marija pljunula Ivana. Sećam se da je Siniša doneo rakiju i tako dalje. Pa, Miksi, ti znaš da sam za tebe, ali kažu Butaru, znaš mi te jednu kuću vodi. Onaj, vi ste znali ko je Ivan Marinković i s takvim ljudima, evo ovo neka bude priča svim vama mladim devojkama, da sutra vidite ili ako ja napravim neku grešku, ako vidite čovjeka koji ja, ili bilo ko od vas koji ima neke navike, a upoznate ga kakav je, sutra ako nekoga prepoznate, jer nema puno profila, oko 15-20 profila ljudi ima, ovo je ostalo, posle su to nijanse, bežite od takvih ljudi. Da se meni desilo što se desilo Ivanu, u životu me nikada, ni moje roditelje, ne bi videla. Ni ona, ni on. Niti mogli da potraže ikada išta, niti ikada išta da dobiju. Otišao je kući posle kod njih, dočekali su ga roditelji njeni, čak i Miljana. Ispao je konflikt sa tu trećim nekim licem. Pokazao je želju. Ispoštovao je produkciju ispričajući priču pre dve nedelje kada je pokazao emociju i zaplakao. I tu je kraj priče njegove o preozbiljnoj temi. Šta? Da li ti treba da praviš djecu ili nešto? Šta? Ja, da ponovim, u Zadruzi jedan sam ušao. Koliko je Miljana bila puta s tobom? Bila je put, tri puta. Zola. Ja sam svaki put pričao o tom. Zola. I nikad nisam spustio glavu i govorio da me ta tema ne zanima. Zola. I nikad nisam rekao da tu temu navodim. Abortus. Nisam nikakav imao problem s tim. Uvijek sam pričao otvoreno. Nećemo prosjeći. U Zadruzi jedan sam ušao, imao sam nekoga napolju. Pet nedelja, nijednom je nisam pozdravio, možda jednom. A o kakvim pozdravom pričamo? Nijednom nisam imao devojku u realitiju. Kako onda da pravim dete? Samo sam jednom u životu... Ali da se desa ta situacija? Ne, meni se situacija ta desila iz ogromne ljubavi napolju. On je otak detetu! Nije dete napisao... Ma nećete uvući njega u reality priču što se tiče toga. Ja sebi, čak to što mi odgovara! Danas je rekao da neće da priča o tom, zato što mu ne odgovara! Ne, naproti, vama odgovara! Kao da ti ubiješ čovjeka! Ne! Ubiješ čovjeka! Naravno da neće... Vajde, Miljane, prepusti me na miru, brate! Kako ste onda dopustili, pošto se borite... Ako se bojite, kaže, neće meni jedna Marija Kulić da odredi, ja ću s njom da se borim tu ako treba. Što si si borio da ne abortira tri puta? Zato što je ozbiljna. A zato što je? A ozbiljna si... A, izvinja, ako je ozbiljna. Što je nisi uvatio za ruku i rekao Mariji Kulić, marš bre, mamu ti je, bre, ja je volim, bre, tri puta abortira. Dođi vamo, Miljana. Znaš šta me zanima? Ja sam opet prerašio temu. Znaš šta me zanima? Odakle tebi sad odjednom tolika energija? Možda i ja imam nedostatak nekada reči šta da radim. Emocija je čudo. Mislim da je Uroš, iako se dosta puta ne slažem sa njegovim izlaganjima, koja odu, kada poentira, odu u nešto, ali mislim da je ovaj put rekao, ne kažem poentirao, već rekao ono što zapravo bi ja mogao da sažmem u jednu rečenicu. Imam utisak da nekada ono, osim par ljudi među kojima je Uroš, Mića i ne znam još ko, koji su vrlo dobro zapamtili ono što sam rekao prvi put i što sam rekao i drugi put i treći put, evo i pet sinaca da podsjećaju me. I ne znam šta hoćete novo da kažem. Novo nemam ništa da kažem. Da idem u sitna crevca šta se dešavalo u tom realitiju, to će da se svodi na to ja lažem, ona laže.